Dobar dan, čestitam. Hvala lepo. Prva nagrada, kad čovjek pogleda vaš štand, odmah mu je jasno zbog čega ste dobili nagradu. Hvala još jednom. Vaš utisak, komentar ovog sajma Ja sam ovdje od prvoga sajma, ovo je znači 16. put, dolazim ovdje, ali mi stvarno izdajemo i za sve moguće generacije. Što bi rekli, kao zabavnik, od 5 do 105 godina. I dječje produkcije, i za odrasle, i za srednji uzrast, znači od 5 tinejdžera, za sve imamo. Od mitologija, od slikarstva, od istorije umetnosti, od istorijskih knjiga, od klasika, dečijih klasika, bukvalno, i pogotovo sad sledeće godine. To nama da postrek za dalje rad, zato što imamo satisfakciju u nekom drugom smislu i drugačije sad imamo neki spektar. Jer mi nekad procenimo da nam sad trenutno treba, ne mislimo komercijalno, da se čita, na primjer, za uzrast od 15 do 20 godina. Slušate život. Kažem, slušate život. Slušamo i onda da radimo bukvalno ono što ljudi vole da čitaju. I što ljudima treba, što treba naći u našoj tržišti. Onda mi tražimo autorska prava iz inostranstva. Pogotovo, na primjer, slikarstvo, to je iz Pariza. Dugo smo čekali da bi dobila autorska prava. Pogotovo tako je za mitologiju, koji je izašlo samo u 16 zemalja sveta. Što je Johnson ili Jansson, kako ko kaže, u istoriji umetnosti, ta naša mitologija je prevedena u naše tržište. Znači, to je neki standard. A ovo što pričam, zato što gledano, na primjer, zadnjih par godina, kad nam dobijem negdje nagradu, to nam da postreka, da bolje radi, za postice, znači da ipak iza nas stoji neki rezultati, da vredi to što radimo. Znači, ne štampamo nešto što bi ne bi ljudi tražili. A za decu stalno smo tu, jer mi, pogotovo ja volim to da radim sa decom i dugo godine, ja sam u ovom poslu preko 20 godina. Evo šta me interesuje, veoma težak život u ovom trenutku. Koliko može da se, što se posla biznisa tiče, živi od štampanja knjiga? Pa, u ovom trenutku malo je teže, postoji. Ali, to sam rekao i za televiziju Pirot, nikad neće knjiga izaći. Kogod da bilo šta, kompjuter, niko je ne može pobediti. Ne može. Zato ja kažem, mislim, šalu na stranu. Niko ne može da mi kaže da je lepše držati devojku za ruku ili virtualno devojku za ruku. Ili voziti kola virtualno ili u stvarno. Tako i knjiga. Ljudi vole, znaju da cene miris knjige. Kad stave dok legnu pred spavanje da pročitaju, pa je osjeti taj miris, pa stave na grudi i odmore oči. Nego držati tablet i čitati. Reci mi, koliko su Piroćanci, vi ste godinama ovde, kako ih možete okarakterisati? Jedan od boljih kupaca. Svi misle kao da su... To ja ne prihvatam. Pirotu da su, kao vole da se cenkaju, da ne, ja imam kupce moje godinama, nisam ja, nego svi u suštini, ako je knjiga ta, on zna da košta duplo u knjižari, da pita li može još jeftinije, ne. Pirotu nije. To što je zabluda kod ljudi što misle da je to tako. Ne. To je, nažalost, pogrešna slika o ljudima. Što se kaže kroz anegdote, kroz viceve, bilo šta što komentarišu kao Piroćanci i vicevi, to ne. To nema veze. To je stvarno sasvim drugačije. Šta smo najviše tražili? Šta ste najviše predavali? Pa, iz ovih dana najviše idu teče knjige. Pretpostavljam zato što je direktor i uopšte kulturni centar Dom kulture. Mislim da je organizovao, u stvari da je ovaj sajam priređen baš deci. Kao deči dan, ne deči dan, nego uopšte sajam je posvećen više deci. A to se vidi svaki dan da ujutro, ne znam, od 10-11 sati su promocije za decu, najviše, a u večernim satima za odrasle. A to je ulaganje u knjigu, ulaganje u decu. Naravno. Jer to ja uvek svima komentarišem, što god više čitaju, za njihovu budućnost bit će sve bolje i bolje, za njihove studije i sve. Što meni je jedan stara baka, jedna rekla, ali to je lepa, jedan izraz. Nema loše knjige, ima loš čitač.